Gospodine Aleksić, ja bih rekao da je ovo zatišje pred novu buru posle bure koju smo doživjeli u Lebanu. Rekao bih da protiv ekipe Tabana bi trebalo da to ipak bude nešto drugačiji, mirniji meč, tako se bar nadamo, s obzirom na to da nam u sredu dolazi utakmica pravde, rekao bih. Mirni meč, ja mogu da kažem samo u tom smislu da je želja naša da što ranije može dođemo do rezultata koji bi nam omogućio da bez neke velike tenzije, igramo kući pre svega, da bez neke velike tenzije dočekamo kraj tog meča i da nas mnogo ne interesuje šta će ovi naši konkurenti uraditi na svojim utakmicama, jer videli smo da rade sve i svašta, a da onda odemo i odigramo u Vranju utakmicu koja može da nam pokaže šta smo i ko smo u odnosu na njih. Nas upravo to i drži posle svega onoga što smo doživjeli u Lebanu. Upravo nas ta utakmica drži nekako pod tenzijom i velika je želja kod igrača da upravo u toj utakmici pokažu da su ipak oni ti koji zaslužuju plasman u viši rang, bez obzira što neko drugi drugačije misli, ne znam na osnovu čega. Treba reći, ja ću ovo namjerno kazati s obzirom da se ovaj portal čita širom Srbije, treba reći da postoje one futbalske i one van futbalske stvari. Radnički je u prvom delu prvenstva i do sada želeo da futbalski bude prvi i najbolji na drugoj strani. Očekivali smo da će tako biti ovog proleća, ali nije. U Lebanu smo ošamarili na jedan brutalan način, tako da sve nadalje je pod sumnjom. Pod sumnjom je i meč u Despotovcu, gde se već čuje da će biti gotovo, ali neka nas drži, makar to što sam rekao, neka istina i pravda za koju se treba boriti. Mi smo za tu situaciju znali mnogo ranije i naravno da ne volimo kada neke druge stvari odlučuju, međutim, kažem, mi smo ipak još uvek mobilni i još uvek verujemo u to da možemo prvenstvo do kraja da odigramo na fudbalski način. Što se nas tiče, mi ćemo ga na fudbalski način i igrati. Ako drugi smatraju da je nešto drugo bolje i da će nešto drugo da da možda neke bolje rezultate i reprezentaciji uopšte srpskom fudbalu, onda neka nam dokažu da mi nismo u pravu, pa ćemo onda možda i mi da se preorijentišemo da možda drugačije radimo neka druga prvenstva. Rukovodstvo kluba, s obzirom da su predsednik i direktor prvog tima bili u Lebanu, su na varednoj sednici dali punu podršku vama i vašem timu u očekivanjima, u nadanjima da će ipak nadalje ovako, kako ste vi rekli, sigrati futbol, a ne ono što je bilo. Moraće, Radnički je nailazio na mnoge loše stvari unazad 4-5 godina, čak u jednom tom periodu sam i ja bio ponovo na mesto trenera prvog tima. Morat će tako, jednostavno Radnički ima tu obavezu zbog svoje istorije, zbog onoga što Radnički i Pirot uopšte znače u fudbalskom svetu, morat će da se bori na ovakav način na kakav se bori i domognemo li se mi na ovakav način tog višeg ranga, mi sigurno nećemo biti ekipa, odnosno Radnički neće biti ekipa koja će tamo igrati epizodnu ulogu, nego će biti svakako stabilan prvoligaš. Evo ja primećujem da već 4 minuta razgovaramo, a najmanje razgovaramo o fudbalu. Nadam se da će ipak fudbal pobediti, pa ću vas malo i o fudbalskim stvarima pitati. Vidim da trening ide dobro, ali sa strane su Stefan Spasić, Davidović, tamo još uvek lagano treniraju Filip Tolić i Filip Đorđević. Oni su sada polako, kod ovih laganih treninga su Filip Tolić i Đorđević su sa ekipom. Spasić ima povredu, ima i parne kartone, tako da će svakako pauzirati ovu utakmicu u subotu. Davidović ima povredu, on je preskočio utakmicu u Lebanu, mada nam je stvarno u tom momentu mnogo značio, ali šta je tu je, on se oporavlja polako, sutra ćemo doneti definitivnu odluku što se njega tiče, šta će biti. Međutim, evo, vidite i sami otprilike kakva se tu ekipa nameće, nema tu mnogo promena, sve su to kvalitetni igrači, svako od njih na tom svom mestu može da da ono što treba da da, tako da mislim da u subotu rezultat neće doći u pitanje.